je pošlo naopačke za vrapce i mačke. Kad je jesen okačila svoje žute značke, kad je vetar zapevao novembarske tačke. Sve je pošlo strmoglavce za ptice i cveće, kad je sunce odustalo na krov da nam sleće, kao da je žuto ljuto, kao da nas neće. Pažnja, pažnja, velika jesenja kupoprodaja. Prodajemo suncobrane, kupujemo kišobrane.